tebi ti ceo život podrediš ono, ubacivanju lopte u obruč, razumeš, i ti onda kad završiš ili karijeru, ili si, ono, ti skapiraš, brate, da nemaš pojma ništa da radiš, ono. Znaš, tebi je ceo fokus, ceo život ti ono, podređen da treningu i neko, da što bolje ubaciš loptu kroz obruč i neko će te preplatiti za to, mislim, ono, ruku na srce, svi smo mi bili preplaćeni. Mi smo još i mala, kako, bel, danas, kako se plaća, znaš. A opet, ja mislim da sam i ja bio preplaćen, da su svi preplaćeni u profesionalnom sportu. Mislim, to je činjenica. Ne može sad tamo neki doktor, evo, iz tih nekih država što si nabrojio, ono da ima manju platu od meni i tebe što ubacujemo ono loptu kroz obruč, znaš. To je mene krenulo jako da izjeda u tim neki 25. 26. godini, znaš. I tu sam baš, ja sam ono, bukvalno steo tada battling